Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Drago mi je da se družim sa vama i drago mi je što ste na mom kanalu. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentine Mašković, gdje neko kuva od sveg srca i sve to deli sa vama. Danas ću pripremiti jednu zimsku musaku. Pa, hajde da krenemo sa radom i da vidite kako ću ja to pripremiti. Nešto sasvim drugačije nego što smo navikli, a verujte da je jako ukusno, pogotovo preko zime, gdje imamo kiselog kupusa i malo slaninice ili dimljenih kobasica i od toga možemo pripremiti jednu zaista ukusnu musaku, kao što rekoh, drugačiju. Pa hajde da vidimo kako se to radi i kako ću ja to pripremiti i nadam se da će vam se dopasti. Potrebno mi je negdje od 800 do kilogram ovako kupusa rezanca, ili kako sam ga ja ovdje ovako na ovom secku saseckala. Jedno 400 do 500 grama slanine, dimljene, ili ćete dimljenu kobasicu, svejedno šta više volite. Možete koristiti ovako prazi luk kao ja, jedan stup prazi luka, ili jedno-dve glavice crnog luka i jedno-dva veća krompira. Normalno treba mi od začina, ovako ja ću koristiti lovorov list, biber i možete sami, znači po svom ukusu dodati koje god začine vi volite. Prvo što ću raditi, normalno da kiseo kupus stavim u jednu posudu i dodam ulje i da ovaj kiseli kupus stavim da se lagano prži. Kiseo kupus da se prži, narezat ću sitno prazi luk, ili kao što rekoh, možete dodati crni luk umjesto prazi luka. Isto i njega izrežite i dodajte u kupus da se to zajedno prži jedno 20 minuta. Dodat ću narezani prazi luk. I dodat ću 1 do 2 lista, zavisno od veličine lovora. I kao što rekoh, jedno 20 minuta će biti dovoljno da se proprži kupus, a onda ćemo dodati slaninu. Evo ovako, ja sam slaninu pripremila, izrezala sam, ali imam ovdje dva, kao što rekoh, veća krompira. I sad gledajte da krompir izrežete što tanje. Evo ovako. Da pripremite znači i krompir. Proprženom ili isprženom kupusu nakon 20 minuta dodat ćete slaninu i pržiti još jedno 10 do 15 minuta. Ovako, ispred mene vidite zelen, crni luk, šargarepu, paštrnak i štapiće celera. Meni treba bilo koji bujon ili temeljac, ko kako zove. Ja ću pripremiti od povrća, da ne bismo koristili kocku onu za supu gotovu, jer ona je slana, a i kiseo kupus je slan, pa će biti previše. Onda ćemo sami pripremiti, možete unapred pripremiti. Znači, jednostavno samo stavite povrće izrezano ili izrendano u jednu posudu, gdje ćete naliti jedno otprilike 2 litra vode. Možete malo više pripremiti pa ostaviti bujon za kasnije, za neko drugo jelo. A možete pripremiti, znači dovoljno je eto da se samo povrće skuva, zato ga što sitnije izrežite da bi se ono i što brže normalno skuvalo. Šargarepu možete izrendati, isto i paštrnak, sve to možete izrendati, ovako štapiće celera sitno izrežite da bi se oni što pre skuvali. I kao što rekoh, otprilike 2 litra vode nam je potrebno
Kad se to bude skuvalo, otprilike bit će 1 litar, to će nam biti sasvim dovoljno da mi zalijemo našu musaku, jer preko kupusa i preko krompira neće ići kao kod klasične musake jaja i mleko, nego će ići samo bujon i po meni je ovako ovaj od povrća jedan od najlepših bujona za prelivanje ovako jednog jela. Evo, ja sam upravo stavila to, uključit ću odmah da se kuva. Šargarepu i paštrnak ću izrendati i ubaciti zajedno sa povrćem koje sam pripremila da bi dobila jedan bujon. Kao što rekao, osim povrća, ja ću tu dodati i začine. Dodat ću malo majčine dušice, suvog peršuna i malo bibera crnog. Onda ćemo dodati ovako i u kupus jedino biber i dodat ću peršun. Sol normalno nećemo dodavati jer je već to slano. Tako, to je to. Što se tiče začina, a vi možete normalno stavljati začine po vašem ukusu. Uzet ću jednu posudu i pouljite posudu i normalno kao kod svake musake ređat ćemo tanke kolutove krompira po samom dnu. Preko poređenog krompira nanesite sav kupus sa slaninom i poravnajte. Nakon što ste poravnali kupus, preko toga poređite krompir. Evo ovako kad sam poređala, uključite rernu na 180 stepeni. Preko krompira ovako malo samo pouljajte da krompir ne bi odmah izgoreo. I na 180 stepeni pustite da se ovo jelo peče jedno 20 minuta. A nakon toga procedit ću ovaj bujon koji je zaista predivan, verujte, toliko se lep miris širi da vam ne mogu opisati i onda ćemo naliti i krenut ćemo dalje. Nakon što sam procedila bujon, ostatak ovog povrća stavite u kalup ovako za led i jednostavno smrznite i kasnije ćete ga iskoristiti kao dodatak nekom jelu umjesto gotovih kocki. Jako je ukusnije i zdravije. Kao što vidite, nakon 20 do 25 minuta, zavisno od vaše rerne, vidite kako izgleda ova zimska musaka. U jednu posudu stavit ću sada 1-2 kašike brašna. Dodat ću malo bujona. Razbijte da nema grudvice. Vidite kako izgleda bujon. Evo, nakon što sam pripremila preliv od bujona i brašna, prelite preko musake i vratite na još jedno 15 do 20 minuta u rernu da se zapeče, pa ćemo vidjeti kako izgleda ova zimska musaka na jedan sasvim drugačiji način od standardne. Evo naše zimske musake. Verujte, mnogo ćete propustiti ako ne probate ovako nešto, jer zaista je predivnog mirisa, a verujem i ukusa. Pa promenite nešto u svojoj kuhinji i pripremite ovako nešto, iznenadite svoje ukućane jednim novim receptom. Pogledajte kako to izgleda. Jedna sasvim drugačija musaka. Servirat ćemo uz sir. Vi možete uz nešto drugo.
i ja se nadam zaista da će vam se dopasti i da ćete probati ovako nešto. Čisto da biste ih promenili, a i da biste probali ovako predivan recept. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal. Jedno veliko ćao prijatelji!